Danas u Sofiji smo imali prvu radnu grupu u kojoj su praktično svi partneri koji žele u ovom regionu da smanje zavisnost od jednog dobavljača. U našem slučaju, u slučaju mnogih, to je od samog ruskog dobavljača, a cilj je samo jedan, da budemo energetski bezbedniji. Dakle, tu su i članice Evropske unije i zemlje koje nisu članice Evropske unije, kao što je Srbija, a želimo da to budemo. Tu su i kompanije, tu su i predstavnici Evropske komisije i važno je da danas razgovaramo o svim oblicima praktično energetske diversifikacije. Nismo mi samo pričali o gasu, pričali smo mi o električnoj energiji i o vodoniku i to je nešto što će se u narednom periodu nastaviti. Da smo, dakle, možda ranije razmišljali o diversifikaciji ne samo ruta, nego i dobavljača, možda bi nam bilo jednostavnije, ali moram da podsjetim da se nekako cela Evropa opustila kada govorimo o snabdevanju gasom i mislim da je sada krajnje vreme da zbog stabilnosti naših ekonomija, budućnosti i ekonomskog rasta koje želimo da postignemo, zaista uradimo sve što možemo, dakle zaista sve što možemo, da imamo više dobavljača gasa i da budemo na taj način i stabilniji.